I pa smo ljudi, kao što vidite danas, snimamo Minecraft preživljavanje epizodu 1. Tu sam nešto radio oko kuće. Sad ću vam pokazati šta sve imamo od ruda, da mi je kao neki mali, ne rudnik, nego da mi stoje rude i hrana. Vidite. Nadam se vam se hlip svijetli. Vidite, imam sve to. A nadam se vam se svijetli. Kao što sam rekao, lajkite video i subscribeujte se na moj kanal. I zapratite Ognjena Petrovića s prema malima odvojeno. Vidite, tu mi je rudnik, tu mi je farma. Nadam se da će neko ugasiti ovo veliko svetlo. Ali ja sigurno neću. Vidite. Sad mi je samo lampa upaljena. Inače snimam na laptopu. Nadam se, video je lijep meni, iskreno, dobar. I sad imamo nešto oko kuće, da li malo vidite sve šta je ono, a ovo mi je rudnik. Ja sam našao sve one rude, jako je puno ih imam, znači... Ne, uposlam. Malo se ne vidi od moje ruke, ali probat ću da vam je sklonim. To mi je kao nešto, ne znam. Brat mi pitaće da me on snima. I snimat ću vam još malo moj rođendan. Jer mi je 28. novembra, a sada je 4. Vidite, to ću početi da radim. I inače, imam ja baš puno ruda. To sam vam rekla. Sad da stavimo ove stepenice. Zašto sam krenuo s njim da kopam? Pa bi čovjek u kuću. Vidite, mislim da sad vidite to na ruke. Ništa. Evo ljudi, sad, javno vam se, sad ću da ostavim video, ali nisam dobio Yahoo, pa moram da malo da uzmem koju, pa čao. I ljudi, evo me opet. Ja moram sad ovaj pickaxe. Znači, nemojte pisati u komentarima da ne znam da kraftam, jer imam baš puno iskraftanih stvari. Verujte mi, ova muzika me malo nervira, ali šta se radi. Vidite, sad ću ja to malo da ubrzamo. Zaustavit ću pa vam ću se javiti kada uradim ovo. I ljudi, evo me opet. Malo sam kao ubrzo, a mada nije ništa puno pomoglo. I ljudi, ja moram da prespam obavezno. Samo pogrešan klik. Šta? Je. Moram da pikaksujem, što bi ja rekao. I evo nas, imamo crni krevet i zarade, imam, tamo smo imali i crveni, sad ćete im šta, to smo imali nešto, bio sam ubeđen. I odspao sam, ko što vidite. Idemo sad dole da kopamo, nadam se da nema zombija. Sve se voda. Imam jako veliki
izvor vode. Kao što vidite, skoro sam završio. Mada mislim da će ovo biti to od videa i da ću se da okrenem kameru ka sebi. Ćao svima ljudi, malo sam musav, kao što vidite, od jafe, što sam vam rekao da ću jesti. Naravno ću vam reklamirati, vidite jafa znak, to je ona kutica. Meni se sviđa, ja sam se spustio da bi me vidjeli i to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se vam se svidio video i veliki like za ovaj video i lajkujte ako želite ovu drugu epizodu i...